Dobro jutro, Katarina, još jednom iz osunčanog Niša, 7 stepeni trenutno izmerena temperatura, mada hladan vetar pridodaje zaista da je posećuju za koji stepen manje. I danas imamo jedan prolećan dan sa 18 stepeni, bit će oblačno, ali i sa sunčanim intervalima, danas bez kiše, dakle topao i sunčan i suv dan sve do kraja. Već negde u kasnim večernjim časovima Nišlije mogu očekivati kiše. Ono što je bitno najaviti od servisnih informacija za Nišlije ovog jutra jeste da će u periodu od 9 do 11 časova veći deo Panteleja, Palilule i Pasipoljane ostati bez električne energije, dok najavljenja kada je u pitanju voda i isključenja voda danas neće biti. I ono što je bitno takođe napomenuti, s obzirom na to da se gužve polako stvaraju na ulicama grada Niša, jeste da podsjetimo da je deo bulevara Nemanjića do Branka Krsmanovića u rekonstrukciji, tako da će taj deo biti zatvoren za saobraćaj, pa ukoliko je to nekom bitna trasa ovog jutra, a svakako da jeste, s obzirom da zahvata veći deo bulevara Nemanjića, koji je inače zaista prometna deonica, neka sebi ovog jutra nađu alternativu. Ono što je dalje bitno napomenuti jeste da još uvek traje u Domu vojske izložba 220 godina Dana državnosti, zaista lepa istorijska postavka, tako da eto, za sve ona koja zanima istorija naše divne zemlje, do 15. marta mogu da posete svakog dana do 15. marta, kao što sam rekla, do 18 časova. Jedna tragična vest iz Niša, juče oko 18 časova u Prvokutinskoj ulici došlo je do saobraćajne nezgode kada je automobil marke Jugo naleteo na jednu stariju ženu, a hitna pomoć je u tom trenutku mogla da konstatuje samo smrt. Toliko za sada iz Niša i najnovijih informacija. Katarina.